Ajde, ajde, ljudi, ajde, pa. Kvota 1.15. Dobro. Gdje je Lakića? Gdje je Lakića što gleda? Lakića. Pusti mi gdje Lakića, reality igrača. Kako on, brate, prebavljeno. Ja mu kažem za stolom. Klošar koji je. Pričaš da ustaneš da pričaš o porodici i šparavo, ili bilo kome tu ti si se odrekao svoje porodice zbog te tvoje žene. Što je normalan, brate, što ti pričaš? Goti me, Bojana. Dobro, to da. Možeš, bre. Samo roka i boko. Kako su to uvijek? Ja li si mu rekao to? Nego što sam? Samo nešto. Jest? Jesam. Ču to promešam. Ako jesi šta sebiš? Ti si niko pa tato da nešto pričaš. Evo će li javiti da se Dobro večer, još jednom čuo si šta Bojana misli o tebi, ja si znao. Da, ona...